Dobar dan i dobrodošli u novi video. Evo nas opet u istoj radnji kao i u prethodnom ili u nekom od prošlih videa što ste gledali, ali i drugim povodom. Opet kupujemo ono što možemo pre vremena, što kažem što znamo da će nam trebati. Nismo sigurni za količinu, ali počet ćemo s nečim. Došli smo da kupimo farbu za zidove. Kao što ćete vidjeti kada budemo radili turu kuće, kada budemo ušli u nju, zidovi su svakakvih boja. Mi ukućani ne možemo da se dogovorimo koje će nam boje biti zidovi, pa smo se odlučili da budu bele. Pa ćemo vremenom dok se uselimo i vidimo kako to sve radi i kako živimo u kući da menjamo boje. Tako, znamo da nam za sad treba znači bela boja. U Kanadi su inače sve boje za zidove masne. Nisu baš kao one naše masne što mažu u domovima zdravlja, ne baš toliko, ali su masne i mogu da se peru zidovi. Tako da hoćemo belu boju, da nije baš da ne sija mnogo, ali da može da je periva. Ili kako piše našim farbama, ako se sjećam dobro, otporna na vodeno trljanje ili tako nešto. Ne znam kako baš piše. Piši, briši. Piši, briši. Tako da, eto, sad smo u toj priči i usput smo uzeli, to sam se ja setila kad smo obilazili kuću poslednji put, da vidim kakve nam filteri trebaju, to jest koje su dimenzije. Ovo je znači filter za ono gdje se grejete i hladite, gdje prolazi vazduh i ide dalje kroz kuću. Tako da to nam je to i treba će nam još jedna stvar ako je nađemo ovdje, ako ne ićemo u jednu drugu radnju, a to ćete vidjeti šta je u pitanju. Tako da ostanite sa nama i ne zaboravite subscribe. Inače, ova dva filtera su koliko? $22? 22 ili 25, da ne slažem. Pošto je tu dva unutra, a cene su od 5 pa do 55. Da, možete da nađete jedan filter za $5 i odmah pored njega je filter koji košta $32. Isto, mislim. Da. Dobro, ima ono kao za polen, za prašinu, za ovo, pa to jeste, a Lajmu ga zna i šta je unutra, mislim. Ovo je neka srednja cena. Pa da. Prihvatljiva za... Naš budžet. Koliki nam je budžet? Budžet nemamo. Probili smo sve budžete. Sve budžete smo probili, ali dobro. Idemo u deficit. Može. Šta kaže da će da nam promućka? Će ode da nam stavi onu mašinu, uzeli smo ovu. Tu znači... Satin. Znači tu ima i taj primer, to oni ovdje prvo stavljaju primer pa farbu, ovo inače sve zajedno mi smo tražili da bude malo skuplja, popularnija, mislim veće kvaliteta farba, ali ima u sebi sve, tako da... Tako da, $211, 18,9 litera, 19 litera. Da li će nam zafaliti, verovatno hoće, ali dobro znamo koje je. Da. Ima ih svakako i u manjim kanticama, tako da vidjet ćemo ovaj. Ali naravno skuplji. Pazi ovo, 3,78, $50. Pa da. Pa dobro. Pa ništa, uzeti još jednu kantu i farba. Mirni smo i za sljedeću farbu. I za sljedeću kuću. Šta kaže, ide da promućka to i to je to, a? Pa ovdje da kaže, ja ću to da vam promućkam, kažem, ali nećemo koristiti bar još nedelju dana, 10 dana sigurno, kaže, nema veze, bit će dobro. Tako da stavi onu mašinu i... Ono je, kad dođemo kući slabo ćete s rukom, sve jedno. Ali znači ovo je farba sa primerom, ne treba nam primer. Da, nije mnogo sjajna. Kvalitetnija je farba, tako da bit će okej. Skroz je bela i kaže, možeš čak i da je blago, kako da prevedem skrab, stade mi mozak. Pa da se čak da trlješ onako, obriše, da. Ne samo da brišeš, nego čak i da možeš malo. Eto, da. Tako da jedno vidjet ćemo još ako bude trebalo, da li ćemo jednu ruku ili dve ruke, vidjet ćemo kako pokriva. Da, kako je pokrivna moć. To je to. I imamo jedan problem koji ćemo možda rešimo odmah, možda kasnije. Kasnije će nam biti komplikovanije. Plafon na tom glavnom spratu savije u onom kao recimo španskom zidu slično, koliko sam ja videla. Popcorn. Popcorn to ovdje zovu kao kokice. I videla sam da je neko pokušao da farba sa valjkom i da je krenuo to da skida, što znači da nama valjak ne dolazi u obzir. Onu mašinu za prskanje nemamo trenutno, tako da najverovatnije plafone ostavljamo sad da se ne boje i to će nam biti neki od skorije vreme, ali ne odmah. Farbamo zidove, a plafone ćemo posaditi. Kad nabavimo mašinicu, ono... Da. Sad, da li će biti sponsorisan video za mašinicu ili neće, to ćemo te biti obavešteni sve. Tako da to nam je znači plan za sada. Eto. A znači kad nam izmućka idemo da kupujemo dalje, šta treba? Idemo da dalje, vidjet ćete šta ćemo kupimo. Da li ima ovdje, ako ne javit ćemo svakako. Ako ne, u drugoj radnji. Ima ovdje, moramo. Pa sad smo pro memberi, majko. Pa da, ali da li ima po toj ceni koju ja želim?
Znači, natrpa smo kolica, čas posla. Šta je bilo? Ajde, učiteljice, Dobila sam pokazuj. ovo da bijem slobu. Čovjek je rekao da je to za stir. A za znači, da se mešanje, meša, kaže, ne za nemojte bijenje. gospođe, bijete muža, Ali samo... kaže, kad je on bio mlađi, služilo je to svrsi. Da. Četka, kosa, blago nakošena, komada 1. Ovo je neki novi izum, ono za ivice. Pa da imamo i četku, vidjet ćemo kako će ovo da radi. 2 komada, 3 ova valjka, ovaj roller za valjak, roller za roller i jedan produžni, ovako u nebesa. Teleskopski se kaže. Sreća, ovo je inače, vidite ovo, pošto ne može do kraja, znate kako se to zove? Sloba proof. Pošto on sve što ima da se izvlači, on ga izvlači dok ne izvuče do kraja. Eto. Vidiš kako sam ja to izabrala. Bravo. I samo još majstor da krene da kreči i to je to. I još nam jedna samo stvar treba. Treba nam, da, to sam gledala sad dok si ti tu stajao, ali ovo je samo maska, ne. A moramo, znači, onda ovo. I sad ovo je meni najžalije dati pare za ovo. $11, ali šta ću? Pa da, i za masku, a? Da ne peremo. Ko će pere? Pa ajde, 2 maske, a? Pa 2. Ili 3. Pa 3. Čekaj, ako je 3, onda je $9. Bravo, ti ima 4. A tu ima 6. 6, 11. 5. Ali ne, mislim da nam ne treba toliko maske. Šta će nam toliko? Pa ne znam šta da ti kažem. Ma ja, uzmi 2, 3, to pa šta neću. Pa kada uzem 3, onda ću jeftinije mi da uzem 5. Dobro, ajde. Pa jeboga Mišel, vidite vi ko je to. Ajde. Ali ovo nije ono što meni treba. Moramo još jednu stvar da vidimo da kupimo. Da, pišite u komentarima šta još da uzmemo. Šta nam još Ne treba? pišite u komentarima šta još Treba uzmemo. nam šmirgl za zid, Ja koji ima mislim, negde neravnoća. Da malo ga smudamo, da ga malo izravnamo, znaš. znam, sad ćemo da imamo to. Šta je? Vidi ovo. Šta je to? Pa to je ono da otvaraš bre za kante i da skineš sa onog valja. Da, vidiš kako ima. Ne bre, aha, s ove strane. Cleans roller, scrapes, flato, da. Scraper, ali s ovim bi mogla da sečeš onaj tisan, tepih. Ono, mora na manje komade tepih Pa da se seče. da, ali Ovo. uzet ću skalper obično. Misliš to, a? Pa ja mislim da bi to bilo bolje. Koliko to košta? $15. Majke, ne a znam moraš šta da je. budeš pažljivo s tim, nemoj se zezuš. Da. Ali vi vidite što mi kažu, umjesto ja ću Milice Pa da da ćeš skidam. skalper, ono skalper će da pukne, viš kako je ovo čvrsto. Jel vi vidite ovo? Jel vidite? Ja to kažem i za tebe i za mene. A, može. Evo, uzet ćemo, ajde, taj husky. Ali da Ajde. budem pažljiva. Budi pažljivo, Da. stvarno. I treba nam, znači, taj sandpaper. Ali ja mislim da će on to sve da osenda. Ima ovo, ali ovo je za mašinu. Pa imam ja i mašinu. Znam ja ti imaš mašinu. Molding, ja sad ne znam Pa šta je evo, to. prvo sen. A koja ova, kako se kaže, grit da bude? 120, 60. Što je veći grit, to je kao nežniji. Da. Ja mislim ovaj 180 da je okej ili 120 čak je okej. Znači mi mnogo da ga ne samo ako ima negde neravnina, ko on to nije dobro uradio. Da, koliko smo vidjeli, oni su popunili sve rupe iz, kako se to kaže? Kad se Pa popunili malo zagletovali. Zagletovali, da. A da, Valjda će može nam čovjek i ako okreći. nađemo negde, pa da. Uzmi tu jednu, treba ćemo. Od 180, jel? Pa da. Dobro. Od 180, Andrej? Da. Ujev, to je mekano previše. Pa 120. To nema ništa. 120 uzmi. Ajde. Ali uzet ću ovu nakosu 120. Može. Evo, De. Ma da, pa to je to. dobro. Eto. I idemo šta meni treba. Ajde. Ajde. Ovo je kao... Šta?
Luna Park. Pa meni da. Ja bi mogla ovdje ceo dan da budem. Lepkovi. Ne znam da li će nam trebati... Ali imamo mi silikon kući, a? Imamo, ali dugo stoji, tako da ću morati da kupim. Uzet ćemo to. Jer sam vidio onaj crown molding u kuhinji malo... Ima malo rupu, treba samo se popuni. To vam je do plafona gore iznad. Da. Nemoj da je... Danas sam gledala neki kanal naši u Nemačkoj i sad čovjek objašnjava sve, ali pola reči ne razumije. Da. Nije mi, ne znam šta je, razumeš? I džaba mi gledam, ništa kaže neke reči. Ne mogu ni da pretpostavim šta je. Tako da taj crown molding je, znači, od kuhinja, ono nema šuplje gore. Lajsne, one ukrasne, kao da, iznad kuhinskih elemenata. Samo do plafona da se... Da. Pokazat ćemo vam, uskoro. Sloba će se da vam pokaže. Ne znam gde da tražim ovo što meni treba. Jel to to? Sloba kaže hoće ove, ja kažem Slobo, treba nam... Koje? Ove si rekao. Nisam im pokazao još. A nisi? Aha, Sloba kaže hoće ove. Može Milica stane. Ja sam inače bila spremna da snimim video unutra, sam preko glave stavila, ali neki čovjek nam tu nas je ometao pa nismo mogli. Ali ja kažem uvijek, znate vi mene, moramo imati rezervni plan. I on je zapeo za ove kante, ja kažem da uzmemo ove metalne, pa ako budemo... Za mleko. Ako budemo ostali bez kuće, bar da za ulicu imamo, ne da si grejemo, da založimo vatru. Pa evo kažete, ja u svemu moram da razmišljam. To treba za pikavce da uzmemo, jel? Pa da nam budu samo pikavci. Pa da. Znači 2 kante i 2 poklopca, nije neki kvalitet poklopca. Valjda nam rakuni to neće. Evo je cena. 38. Pa gledamo da bude, 35. mislim, 35, da, 98. Mislim, jes poklopac, ali kad ga staviš, sad će to da se čuje, mora da čini ovako. I onda ga rakun ne može. Ne može. Mislim, on skoči i oboroje, nađe ono, znaju oni, ali ajde. Ima drške, ručke, ima točkiće, tako da mislim će bude to. Da, za 2 osobe. Za 2 osobe. Zato uzimamo 2. Pa da. Kod nas đubre inače se nosi svake 2 nedelje i imate pravo na 2 kante, tako da Sloba kaže neće nam trebati, neće, ali sad sa renoviranjem i svim, ko zna. A ako i opet propadnemo, može i kupus da se stavi. Pa da, moramo kupus. Da. Ajde, teret. Tako da idemo i da vidimo koliko smo dobri danas i javljamo vam. I da li smo našli još nešto uspred. Sloba je rekao danas stolice ne kupujemo, pošto smo sa Hyundaiima, on je, gdje je gepek pa onaj otvor malo mu je manji nego u Fordu, što je čudno. Tako da ne bi stale, a i nema plavih, tako da eto. Pa, Hyundai je limuzina, a Ford je hatchback. Dobro. I znači hatchback otvara se onaj 5 vrata skroz gore, to se zove 5 vrata, a na Hyundaiu je samo gepek. Razumeš? 5 vrata, skineš onu dasku i onda imaš mjesta, možeš da uđe pa ove kante i stolice 2. Da, a vidjet ćemo sad kako ćemo ove kante da uglavimo, tako da idemo na kasu da vidimo šta smo danas izorali, što se kaže. Ali nam treba ova za imam kući. Imam 2. A imaš 2? Mici, kad su bila zlatna vremena, Milica samo kante dovlačila za džave od države. Sve što je država imam u garaži tu i on 2 male. Imam ja i rezervne ove za recycling. Plave. Ali ću da ih zovem svakako. Pa imam da jednu plavu, ovakvu ali sivu i plava je manja. Da. Plića. A siva je ovaka. A da. Ali ću da ih zovem. A šta je ovo? Za šta se ovako... Pa isto možeš i te. Ti možeš bilo šta za recycling. Pa da. To je uglavnom za kancelarije. Ništa, idemo, ajde. Aj polako pa da vidimo. Sigurno nećeš ove metalne kante. Ne. Nemoj posle kad smo homelessi da kažeš topi se plastika. Ne, sviđa mi se. Pa ili imaju točkiće? Pa nemoj. Pa neću, ne. Ajde. Selidba. Isti problem kao juče sad imamo, a? Pa nije, ja sad znam. Nemam nikog prvo da udaram kao juče. Znači, da ti ne govorim ništa. Ne, nije to juče bilo, to je bilo pre... Da. Prošli video. Prvo ja da kažem koliko smo dobri danas. $487 za danas. Dodajte, evo neko nek vodi evidenciju, verovatno ćemo vam tražiti kada sve ovo bude juče. Da. Koliko je bilo prošli put? 800? Da, tako. Česma i brave. Tako da... Da, ne samo više trošimo pare mnogo na ove sitnice, zato što imamo
Imamo jednu vrlo krupnu stavku, Koju? palaminat. Joj. Ajde. Yeah. Bravo. Molim, Šta je bilo? što sam ja otvarao gepek, to može sve tu da stane, a? Da, samo ja ne mogu baš. Mislim, mogu, ali ne moram ovu farbu da dižem. Farbu ne moraš, ajde red je i ja da se vidim u ovom videu. Je, stvarno. Ajde. U nekom videu, čekaj. Farbu ću u gepek. U gepek, dobro. Mada. Ovo je Slobodan, ovo je farba, Slobodan vs farba. Bela farba i... Bela farba stavi I u babi. auto. Bravo, babi. Wow, U auto. kupimo. Mislim da je red da kupimo novi auto, stvarno. Pa ne može. Gle ovo čeče, vidi. On se Šta, ljulja. Pa A mora da ljulja. A mora. Mora. Eto, drugari, vidjeli ste šta smo uzeli u ovoj kupovini. Znači, ovo je sve na slepo kupovanje što znamo da nam treba, a ne znamo tačnu količinu ili šta već, ali kad budemo došli do onog momenta kad znamo i količinu i šta nam treba i mere i sve, bit će još gore. Danas smo izorali 400 i skoro $500, a vidjet ćemo u sljedećoj kupovini koliko će da bude. Ostajte dobro do sljedeće avanture i ne zaboravite da stisnete subscribe. Ćao!